Radi se sa struganim asfaltom i po nekoj tehnologiji koja bi trebala da omogući da ovaj asfalt duže traje. Rado izvodi javno komunalno preduzeće Put, mogu da kažem da iza toga svega stoji Zavod za izgradnju grada, a inače po planu rada Saveta mesne zajednice ovi radovi su predviđeni još prošle godine u oktobru mesecu. Odlagani su do povoljnih vremenskih prilika da bi mogli da se urade baš sad, da bude kvalitetno odrađen, kvalitetno i da bude jedna kvalitetna podloga koja će moći da služi duži period vremena. Zahvaljujemo se posebno predsedniku mesne zajednice koji je svim svojim ličnim, da kažem, angažovanjem, zalaganjem omogućio da mi imamo ovaj put kakav imamo. Nadamo se da će potrajati dugo. Zahvaljujemo se Zigu koji je pronašao, da kažem, način i mogućnost da nam izađe u susret. Zahvaljujemo se JKP Putu koji izvodi ove radove. Zahvaljujemo se radnicima, zahvaljujemo se svima, jer ovo jako mnogo znači za nas, sve koji ovde dolazimo. A da vam kažem da ovde gravitira 1000 ljudi u toku sezone.